Varljivo. Šta varljivo? Pa, rekao si leto, a varljivo stvarno malo pa kiša. Je li gde je je li bio u biblioteci? 3 put. Kako 3 put? Pa prvi put da se upiše, drugi put da odabere knjige, a treći put da plati članarinu. A gde je sad? Otišao i 4. put. Zašto? Da upiše Jovu i Đoku. Vidiš kako je upalilo. I životinju možeš da doteraš u red, a kamoli mladu usijanu glavu. Samo je potrebna... Čvrsta ruka. Daj da se ruča.